ja se samo pitam, da li ima jedna stvar u ovom videu koju ja nisam uradio, znači... Ćao svima narode, moje ime je Milan i danas ćemo da radimo Da li si ikad. Danas ćemo da radimo ovaj video pod nazivom Da li si ikad, da li si nekad, sve jedno. Uglavnom, taj video su radili skoro svi youtuberi i ja sam skoro gledao prvi put dvoje youtubera, neću da imenujem ko su. I to mi je tako djelovalo baš jako zanimljivo. Pa sam rešio da napravim istu stvar. Prvo pitanje je da li si nekada uradio nešto loše, a okrivio nevinu osobu? Jesam. Da, jesam. I to više puta kad sam bio klinac. I sad ponekad ono fazam kao nešto radim loše, pa kao nisam ja radila, moja mlađa sestra, kao nisam ja. Tako da, jesam. Drugo pitanje, da li si nekada pao na javnom mestu? Jesam. I to baš pre 2-3 dana. Zapravo bio sam u nekom kafiću sa mojom drugaricom. Mi smo sad sedeli u jednom delu gde ima neki mali stepenik, znači onako izdignut sto i fotelje te, gde u nekom ćošku. I sad krenuli smo kući i ja sam sedeo okrenut leđima od šanka i krenuo sam da, jel te, da ustanem, da krenem da platim račun. I potpuno sam zaboravio da... Potpuno sam zaboravio da ima taj neki mali stepenik. Ja sam išao, krenuo sam zapravo nazad pa da se okrenem unapred. I ja sam tako, jel te, pao na sred kafića, a kafić je bio pun ljudi. I sva sreća, pa konobar koji je u tom momentu prolazio s nekom hranom, da njega nisam oborio, da nisam to uspeo. Inače, ono, katastrofa. Tako da, ja sam pao sam. Treće pitanje, da li si se nekada napio? Više puta. A PS, nemojte nikada pijete. Četvrto pitanje je, da li si nekada šetao go u prisustvu nekoga? Mislim, ja realno ne mogu setiti da li sam ikada bio go u prisustvu nekoga. Mislim, neću da računam ono kad sam bio baš onako mali, kad sam imao 2-3 godine, tad sam realno bio go na plaži, nisam nosio tad kupači, ali ovako stari, go u prisustvu nekoga... Mislim, koliko mi je u sećanju, mislim da nesam, to jest nisam. A možda i jesam, ali se ne sećam. Peto pitanje, da li si nekada nešto ukrao? Naravno da nisam. I nemam nikada namjeru da kradem, mislim. Čemu to? Šesto pitanje, da li si nekada... pustio gas, to jest goluba, to jest da li si ikada prdnuo u društvu. Au majku, kako, znači, hit. Znači, mene je blavno, kaže, mene je stvarno blavno, ali... Jesam, i blavno je zbog toga što jesam. Zapravo, bio sam bolestan. Imao sam problem sa stomakom. Ja sam tu noć... To je bilo u Beogradu. Ja sam tu noć, znači, imao problema sa svojim stomakom, mučio me stomak, imao sam zatvor u svom stomaku. I molio sam Boga da me samo pošalje stomak u WC, da konačno samo obavim to, da uradim samo to, jer me stomak jako mučio i bio je baš onako naduven kao kod trudnice. I sedeli smo, sad smo svi onako sedeli u dnevnoj sobi, gledali smo, ne znam, sad što je bilo na televiziji, neki film, čini mi se. Smo gledali na TV-u i onda kao ja, svi čute, znači ono kao scenu, svi čute i kao rrrr, i ja kao pozorom pocrvenilo, kao ono, muki kao blame, znaš, kao, i svi kao tu urne mesto počinju da se smeju i kao pozorom, šta je bilo, to je prirodno, kao, šta, kao vi nikad to ne radite, tako da to mi je još jedan blam, ha! Sedmo pitanje, da li si nekada imao seksualne fantazije? Seksualne fantazije... Jesam. Ali ne znam sa kim i ne znam kada i ne znam gde. Mislim da je bila neka popularna ličnost.
ultra mega giga popularna, ali ko je bio, ja se ne sjećam. Znam da sam te seksualne fantazije, sam, dobro sad sam to realno prevazišao, te seksualne fantazije sam imao pa u onom početku puberteta. Peti, šesti, sedmi razred, polovina osmog, dobro kažemo C osmi, i onda kad sam krenuo, onda posle toga kad sam krenuo u srednju školu, sam prestao da maštam o tim nekim pevačicama. Mislim da je bila pevačica, ali nije bila Gaga, na Gagu, s Gagom to nikad ne bi radio, da se razumije. Ja se samo pitam, da li ima jedna stvar u ovom videu koju ja nisam uradio, znači dve cele od mogućih sedam, dve cele, znači katastrofa, ovo je katastrofa majke mi. I ljudi, to je bilo sve za ovaj video, nadam se da vam se video svideo, ako je tako, jedan veliki like na ovaj video, subscribe, zvonce pored subscribe-a, možete da me nađete na Instagramu i na Facebooku, ako imate neko pitanje za mene, možete slobodno mi ga postavite na mom Instagram ili mom Facebook profilu, rado ću vam odgovoriti. I dragi moji, to je bilo to, vidimo se sljedeći put, pozdrav!